na ilaze kola, ajde. Evo, na ilaze još neka. Ajde, tata. Đorđe, vrati se. Sada počne ja snikam. Neće. Snimam film. Onda ti stani ovako, ja ću ti slikam ovako. Ali nemoj, sad malo tamo, papa. Gde? Sad malo ovdje. Ali na dole. E tamo. E sada možeš podijem ovdje. Podijem. Jo, vidi kolika reka dole.